Vale. La verdad, dobri ljudi. Zašto ljudi nemaju šanse da jedu kako valja? Zato što morate razmisliti i učiniti onako kako vaš mozak shvati šta je dobro. Znači, najgora valjda stvar što su izmislili u istoriji ovi nutricionisti, ne znam šta, je šećer je loš, šećer je loš. Mislim, očito je da ako jedete, znači, ovo su činjenice. Ako jedete masti ulja preko minimalnih količina, znači 5 do 10% kalorija, dobit ćete arteriosclerotic plaque, znači ove zakrčenje vena i arterija krvotoka. To je merljivo. To nije nešto što sad ona je neko izmišlja. Isto tako, ako jedete višak proteina, naročito životinskih proteina, vaši bubrezi rade umesto sa 20% kapaciteta kako normalno rade tokom celog života, rade se 70, 80, 100%. Imate ogroman problem sa izbacivanjem svih tih aminokiselina. I uopšte vam ne trebaju. I ako bilo šta jedete, da li jedete ulja, masti i proteine, što su, znači, da biste jeli bilo kakve kalorije, moraju biti šećeri, odnosno ugljeni hidrati, proteini ili masti. Ako jedete bilo šta što nisu ugljeni hidrati, vaše telo će pretvoriti to u ugljene hidrate. Procesima koji su problematični. Ali ljudi su, ne, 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 šećer je otrov, šećer je otrov. I naravno, događa se to da ljudi izbjegavaju šećer, jedinu hranu koja im je se dobro, bolje jesti, naravno da je potrebno uvek imati ta vlakna, znači jesti što više voća, a manje možda rafinisanog šećera, ali to je samo zato što vam ta vlakna usput daju druge korisne stvari, znači hrane vaš mikrobiom, hrane puštaju da vam svi nutrijenti budu upijeni u njima i polako, polako prolaze kroz vaše creve i sve živo. Tako da, kad slušate nekog nutricionista, vrlo retko će vam reći da vam je najvažniji deo hrane koliko jedete vlakana. Sve ovo drugo je manje važno za vaše zdravlje. Neće vam reći sad što to ne znaju. I naravno da ne znaju, zato što to su relativno nove stvari koje ljudi otkrivaju poslednji 5, 10, 20 godina. Pre 20 godina ljudi nisu znali koliko je bitan, koliko su bitna ta vlakna. Ali šećer je najvažnija stvar u celoj ishrani. Šećer je ono što vam daje energiju da radite bilo šta. I ako nemate šećera, mislim prvo, ono, umrećete. A ako nemate šećera, vaše će telo pretvarati druge stvari u šećere. I onda kao, ne, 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 šećer je otrov. Kao, moraju se jesti složeni karbohidrati. Složene karbohidrate kuvanjem pretvarate u normalne ove, u šećere, zato morate je, ono, kuvati krompir i ne znam šta, da bi se taj skrob rastočio na manje više kraće karbohidrate, kao što su mnogo više slične šećerima koji se nalazi u voću. U voću imate fruktozu, glukozu, saharozu. Saharoza je glukoza i fruktoza vezana za jedno. Od toga živi vaš organizam. Od toga vi radi, sve što radite, radite od tog šećera. I reci da je šećer
ono najgore od čega se deblja, od čega su ljudi nezdravi, da šećerna bolest. Šećerna bolest se dobija zato što ste jeli toliko masnoga, vaše telo ne može da pretvara više, odnosno vaše telo, vaše ćelije ne upijaju, usprkos tome što imaju i šećer i inzulin u krvi, ne upijaju taj šećer u sebe. Ako mi ne verujete, pa pogledajte, mislim, prvo, obrazujte se o tome, druga stvar, pogledajte populaciju Kine, populaciju svega, znači, mesta gde ljudi 90% onoga što su jeli šećer, nisu imali, odnosno, taj karbohidrate, i nisu imali nikakve. Dijabetes je bio manje od 1% ljudi. Svagde gde imate ljude koji jedu gomilu mesa i gomilu masti, imate šećernu bolest. Šećer ne izaziva šećernu bolest. Isto kao što štaka ne izaziva da neko hramlje. Neko hramlje i onda ima štaku. Šećerna bolest je nemogućnost da vaš organizam pravilno odvede šećer koji mu treba u ćelije gde mu trebaju. To je šećerna bolest. Nije ona sad višak šećera, inače bi svi prestali jesti tortu pa bi bili okej. Okay. Što više jedete voća, bit ćete zdraviji. Što više jedete hrane u kojoj ima šećera, znači krompira, pirinča, voća, lubenice. U krajnjoj liniji pogledajte kako se i sami osjećate i kako žive ljudi, koliko su zdravi ti ljudi što jedu gomilu, ne znam, od lubenice do krompira, do žitarice i svega, a kako žive oni što jedu mnogo, mnogo manje. Kao, jo, šećer je loš. Da, svaki put pokažite mi nekog ko jede više mesa. O, ja znam jedno koji tako ima 20 godina, pa mu je dobro, dobro, preživi 20 godina na tome, jer se polako stvaraju problemi sa venama. Ali, to su otkrili još u 60. ili kad je bio, u 50. kad su Amerikanci imali taj rat u Koreji. A to je da i vojnici sa 19 godina koji su poginuli od metka su imali problem sa venama. Zato što su, ono, mislim, jeli gomilu mesa. Naročito u vojsci. Ta ideja da je šećer neprijatelj i da se od krompira goji i takve stvari je totalno, totalno suluda. I onda naravno ko, torta goji. Da, naravno, torta goji, torta nije šećer. Torta je ono malo šećera okolo da vas natera da pojedete gomilu jaja, piškote, ulja, putera. Znači, vi u jednu tortu stavite onako jedan ceo puter koji nikad ne biste, kad biste pojeli ceo puter. Stavite ceo puter i 5-6 jaja i onda to zašećerite žestoko tako da, eto, i se malo brašna da se stvrdne i da kao jao, jako je fina torta. Krempite isto, mislim, ono, ko će pojesti toliko masti, mislim, ono, bolje jesti slaninu nego krempite. Jer ne možete pojesti toliko slaninu.